Nemojte, molim vas, da nas zamajavate sa nekim brojkama 200 strana, mislim, žali Bože ovog papira. Imali ste projekat metroa, urađen, pripremljen, 2012. Vi ste taj projekat, kada ste došli na vlast, sklonili u stranu, izgubili smo dragoceno vreme, dobili smo projekat koji treba da poveže ne ljude i naseljena mesta, nego projekte vaših tajkuna, a na sve to da ugrozi i vodoizvorište na Makišu. Pored toga, poskupuje 3 puta taj vaš projekat, dakle sa 2,4 milijarde evra na najmanje 6,5 milijardi evra. Izmislili ste da će u Beogradu na vodi u špicu saobraćaj biti na nivou Londona, što se nije desilo nikada, i to vam je bio jedan od razloga zašto se čvorište, odnosno linije ukrštaju u Beogradu na vodi. Videli smo ovih dana kada smo imali ovaj kolaps u saobraćaju, opet zbog vaše uprave u Beogradu, da su nam autobusi takvi kakvi jesu, sa ćelavim gumama, da ljudi nisu mogli da se prevezu. Videli smo koliko bi bilo važno da Beograd ima metro. Ali opet kažem, svake godine pomerate rokove, tako da ko zna da li će ikada Beograd pod vašom vlašću i dobiti metro, i možda i bolje da ne dobije ako su ovakve linije.